Ja sam dobio od organizatora iz Novog Sada ovu najavu i evo prilike, vi ste tu, odmarate, evo prilike da mi kažeš, ovo je sad jedno svetsko takmičenje, kako vas je hteo žreb, ko sve dolazi, kad igrate, da bi znali da gledamo. Ništa, evo danas startujemo od 4 sata igramo, 4.15 igramo prvi meč, 5.05 igramo drugi meč, startujemo iz kvalifikacija, tako se na kraju ispostavilo. Tako da bit će velika borba i u grupi smo sa ekipom Beča, koja je ujedno i reprezentacija Austrije, i sa ekipom Vuxi iz Kine. To je jedan sklop od dva Amerikanca, jednog Kineza i jednog Srbinom, da kažem. Tako da jedna teška grupa, ali dobro, idemo nešto, nešto pa ćemo videti. Sto ovi Kinezi što smo ih gledali u Beogradu i Nišu ili je to neka, odnosno u Beogradu samo? Možda ponoviš nešto sada. Jesu ovi Kinezi što smo ih videli u Beogradu ili? Jeste, samo jedan je iz te ekipe. Ostalo su, doveli su dva Amerikanca nova i, kažem, jedan naš Miki Milovanović. A, da. Jeste imali vremena za trening? Jeste videli druge malo? Pa u 12.15 imamo neki, da kažem, mini trening, čisto da osetimo malo teren od 15 minuta i to je to za danas. Nema tu puno ni prostora, ni u rasporedu i svaka ekipa ima po 15 minuta na terenu, da eto kao osetiš ovde malo i to je to, ulazimo u takmičarski ritam. Ajde, da čujem i ove ostale, pa ćemo da se čujemo, da se pratimo, da tako kažem, kad sve krene. Ajde da čujem Gagija, može? Može, evo Gagija. Ajde, Gagi. Pozdrav, veliki pozdrav. Gde si, Gagi? Hvala. Jesmo spremni za velika dela? Kako da nismo. Ko zaprete puške? Ma, meni ovo se nije dopalo. Šta ćete vi u kvalifikacijama, čoveče? Ne znam, malo smo tu zatečeni bili kad smo saznali, ali šta da se radi? Ovo se deli, igra se nekoliko dana. Ako prođemo prvi dan, a ja sam ubeđen da ćemo proći, onda se igra sutra. Da, onda su nam velike šanse da zablistam. Samo da prođemo tu tešku kvalifikaciju i bit će sve lakše posle u grupi. Ma. Od prve lopte odgovorno, čvrsto, 100%. Zna se kako vi igrate. Dobro. Nisam bio u prilici da ti izjavim saučešće. Bolelo me sve to, međutim, izdigao si se i nastavljaš. Ma, nema. Mnogo težak trenutak, ali ovo je nešto što pored porodice i deteta jedino može da me izvuče iz svega, to je sport. To najviše volim i otac je voleo to da gleda i podržavao me od malena i mene i brata. Tako da je to stvar koja jedino može da me izvuče iz... I da te ojača, da ti da novu energiju. A tebi, Boga mi, energija ne nedostaje, uvek si pun snag. Da, baš tako. Ajde da čujem Saleta, molim te kratko. Saleta, važi. Aha, a Duleta ostavljam za kraj. Važi. Ajde, Gagi, čao, čujemo se i vidimo. Sale, gde si? Sale, teške grupe, nema lakih grupa sad, ovo je svetsko takmičenje. E, ti debituješ na ovakvom takmičenju ili si bio ranije? Tako je, debitujem. Debituješ? Da. Kažem, ko dođe u Novi Sad mora da je dobar. Jeste, najbolji ekip. Tu su sve jake ekip. Kažem, Iraške, ako prođete ove Kineze i ovo danas, sutra ste u grupi sa ekipom UBA. Jeste, ne smo nikoga da pocenimo, daćemo sve od sebe.
Ali to je onaj pravi UB koji je osvojio titulu svjetskog prvaka, nisu ovi rezervni, jel tako? Dobro, Sale, pun si snage, verujem, pa ćemo se čuti i pratit ćemo vas i navijati. Samo napred. Hvala. Ajde da čujem ovog drugog zeta. Gde si, Filipoviću? Jesmo namestili nišanske sprave? Nešto, baš vas loše čujem. Kažem, jesmo namestili nišanske sprave? Kako leva ruka? Dobro je. Imamo sad u 12 neki mini trening, kao što je rekao Gaga, pa ćemo malo da šutnemo, malo da osjetimo koš i teren. I posle toga se spremamo za basket u 4:15. E, ono se razbio, ona utakmica u Beogradu. Ajde, neka bude tako, pa neće biti problema. Neka bude tako i sad. Nećemo se bojiti. Dule, pozdravljam, srećno, sve najbolje, pa se vidimo. Hvala, pozdrav. Ćao, prijatno.